domaćine ispred grada Pančeva i nas pesnika iz Pančeva i da pozdravim sve kolege pesnike i one kojima se znamo i s kojima se ne znamo. Pesma je Nisam u tvom fazonu. Provociraš me, diraš. Ne mogu ništa da ti obećam. Ja volim harfu, ti frulu sviraš. Ne želim da te se sećam. Nisam više u tvom fazonu. Imam svoj red, kolonu, drugu priču, drugu temu. Razlikujemo se u svemu. Zajedničke želje su nestale. Nismo na istom ekranu. Dodirne tačke su prestale. Odlazim u drugu stranu. Promenila sam životni ritam. Staru dala sam dužinu. Ne imam šta da te pitam. Ne treba tvoju blizinu. Razišli smo se na prvom skveru. Morali uslediti potom. Odlazim u drugom smeru. U potrazi za novim životom. Thank you.